Kada stupe na scenu, svi učesnici velikog muzičkog šoua Ja mogu sve izgledaju savršeno. Zavirili smo u takozvani frizeraj, čarobno mesto kroz koje za nekoliko sati prođe 50 takmičara, još minimum toliko plesača, voditeljka i četvoročlani žiri. Za žene je svojstveno da vole ulepšavanje, naročito promenu frizure. A kako je raditi sa muškarcima? Njima jako brzo završimo, imaju manje zahtevne likove, manje zahtevnu šminku kao i frizuru i duhoviti su uglavnom, tako da su divni za saradnju u svakom slučaju. Ko od učesnika ima najviše zamerki, prohteva, jednostavno, ko najviše dosađuje? A tu su naše slatke pahuljice koje često dolaze kod nas, imaju razne zahteve. Neke ispunimo, neke ne, ali su preslatke u svakom slučaju. Hoćemo cik-cak, nećemo lokne, jer baš sad moramo punđe, kad smo mislili da pustimo kosu. I tako, slatko uglavnom. Pahuljice su toliko slatke da im niko i ništa ne može zameriti. A ko se najduže ovde zadržava? Danica Maksimović. Bilo kako bilo, na kraju svi izađu srećni. Žiri zauzima svoje pozicije, takmičari su spremni za nastup, a ove mlade i kreativne žene završavaju sa još jednim napornim danom i još jednim izazovom, jer i one mogu sve.